Evo ovako ljudi, CF Moto 625 Touring, tačno godinu dana kasnije. Vozio sam i druge što su stigli, ovo je znači first edition model, prednosti i mane. On kada je stigao, on je stigao potpuno otključan. Nije imao ono pištanje ispod sedišta kad ustanete, nije imao blokadu, imao je neku, to jest ima dan danas dobru mapu sa full zadnjim svetlom pozadi, full štopaljkom pozadi koja je svetli. I najvažnija stvar što je po meni bolje nego servo, a to je blokada zadnjeg diferencijala. Po meni ovaj 625 je mnogo stabilan kvad i veoma mi prija taj njegov servo, to upravljanje njegove, po meni, najbolji upravljač. Nijedan kvad nema takav upravljač kao on. Ili imaju previše lagan, ili imaju previše tvrd, imaju mali radijus okretanja, ili imaju preveliki radijus okretanja. On ima savršen. Ne ono taman, nego savršen. Konkretno, da se vrati na početak, ovo je first edition. Svi posle koji su stigli su zaključani sa senzorom koji pišti, bez blokade zadnjeg diferencijala, bez one štopaljke. Sve se doplaćuje sad. A vi dok kupite ovako u fullu sve, mislim fullu, ta što je nekada bila standardna oprema, vi morate da dokupljujete sad, to vas izađe oko 1000 evra više. Generalno najmanje para za popravke sam dao baš za ovaj model, za 625. Jedini problem koji sam konkretno imao, to je što mu je pukao homokinetički zglob na prednjem levom točku. To mu je puklo, to je ljudska greška bila. Namerno sam skinuo ovo da vam pokažem. Evo ovo se topi, da kažemo to je problem, to se lako zameni. Dobro, nalepnice se skinu odmah, jer su baš očajnog kvaliteta, ali eto ja sam zamenio i stavio ove što svetlo u mraku ove nalepnice. A to su sve neke, da kažemo, sitne popravke. Evo i ovo sam slomio ovaj diopter pozadi ili ti mači oko. Da vam kažem ovako što su fabričke mane, a to je kad malo zahladni, on ne može da se upali. Iz drugog, trećeg, četvrtog puta se upali, zavisi koliko je hladno. Ali to je normalno, nemojte da vas brine. Druga mana mu je previše tvrd menjač. Znači nekad ne možete da ubacite u H. Nemojte da mislite da je to samo do vašeg modela, jer svi imaju tako tvrd menjač. To jest, kad šaltate, ponekad jedva ubacite u H. Nekad morate da ga ugasite, pa ono da ga upalite i onda kao on se opusti možete da ubacite. A to je, ima ovamo iza, ne znam da li vidite. To je, samo da im da li se vidi ovde. Ali nebitno ovde u ovom delu je to za menjač. To ćemo da skinemo jedan vikend i da ga malo olabavim. Pa ćete vidjeti kako onda lepo šalta. I treća mana mu je isto kad zahladni, magle mu farovi. Sad, ovim first edition modelima mnogo manje magle farovi nego na ovim posle modelima. On uopšte nema sad neke mane kao mane, da se kvari, da se mu se nešto pali, da se pregrejava, kao što neki drugi kvadovi imaju. On je stvarno, sad ne znam da li je zbog toga što je za drugačije tržište drugačije određen, pa je dobar. Mada koliko sam čuo, ni ovi moji drugovi što voze ove kasnije modele nisu imali neke tu probleme strašne s njim.